Svaki čovek koji nema šta da kaže, a ima potrebu da govori, je palamud. A njegova priča je palamud. Ko prepozna palamuda, treba da se spasava kako zna i ume. Sad znači zna šta je palamud. A daleko opasnija stvar je da od palamuda je da naletiš na trtomuda. Zašto? Postoji razlika. Zato što palamud do palamudi dozvoljava da žrtva, to jest ti, slušalac, malo kao i zveraš okolo. A trtomud, on te gleda u oči. On gleda u oči sagovornika. Proverava da li ga ovaj sluša. Pa ako primeti da sagovornik nije dovoljno koncentrisan, nije pažljiv, trtomud mu skreće pažnju na svoje trtomudanje. Hvata ga za ramena, za revere, steže mu mišice, unosi se u lice. Ovi ljudi koji imaju iskustva sa tim trtomudima, povremeno trtomudu pogleda u oči. Da, ovaj misli da ga sluša. Tek da mu ne hvata, da mu ne cepa revere. Proklima glavu, onako, da, da, kao da odobrava. Uz obavezno, da, da, da.